Znači, ajde Dragačevci, da li postoji mogućnost da se osnuje fond Olge Luković-Pjanović? Evo ti podržavaš li ideju? Kako da ne? Ti si glavni promoter da ovu knjigu umnožimo, da ljudi čitaju. Ja lem što je bila Dragačevka, ona je stvarno bila i svetska. Ja Olgu kao filologa, naučnika, ozbiljnog naučnika, za koje nauka nije bila neozbiljna igra i u njenoj nauci uopšte nema pogodbenih rečenica. I ona je, ja je osjećam kao ono što je Tesla bio u struji. Na nivou filologije i jezika, to je bila Olga. Srpski Tesla u filologiji. Koliko jezika govorila? 12. Molim vas. Molim vas, Dragačevci, prijatelji, kumovi, rođaci, poslovni partneri, krećemo sa ovom knjigom Dragoslave Koprivica, idejom da se formira udruženje koje će jednostavno odati jednu veliku počast na nivou nauke, kulture, za opstanak jednog velikog imena, jer ako to ime izgubimo, izgubili smo sami sebe. Dragi prijatelji, dobar dan. Evo, meni je čast što je moja drugarica Dragoslava Koprivica ovde. Dobrodošla. Bolje vas našla. Nećemo se predstavljati. Bolje te našla, Branko, i bolje našla celu kuću i hvala na pozivu. Da. Razlog našeg današnjeg razgovora je knjiga. Nova, za mene izuzetno, jer govori o izuzetnoj ženi. Tako je. E sada, ajmo malo o ovoj našoj nesrećnoj situaciji kada su mnogi ljudi tako značajni zaboravljeni. Prvo moramo da kažemo o njoj, ako se slažeš, pa odakle to kod tebe da se javi taj poriv i dobro si rekao. Olga Luković-Pjanović je naša izuzetna naučnica, filolog, koja se bavila poreklom srpskog jezika, zapravo jedinstvena naučnica, a jedinstvena po tome što niko pre nje, niko kao ona, nije razvio takav naučni diskurs globalnog, svesvetskog srpstva. I njeno grandiozno naučno delo, Srbi narod najstariji, što je samo citat jednog vizantijskog istoričara Lavnika Halkokondila, njeno grandiozno delo je izuzetno i u tom smislu što vraća snagu i samopouzdanje srpskom narodu i daje im odvažnost za najtemeljnije duhovne zahvate. I u tom smislu Olga Luković-Pjanović je po meni alfa i omega naše karte za budućnost. I ova knjiga napisana, Olga Luković-Pjanović, boginje jezika, životni put i delo, je zapravo omaž, pošta koju ukazujem ovoj našoj divnoj naučnici, mučenici za srpski jezik, potpuno marginalizovano u našoj nauci. I zapravo, i dok sam pisala ovu knjigu, i često sam mogla i da zaplačem na njenim mučnim životom, te velike svetske naučnice, mogla sam da zaplačem i zato često sam, i kako sam to imala običaj da kažem i dok sam pisala ovu knjigu, neka oprosti Olgina sen svim Srbima, lažnom naukom zavedenim Srbima, među kojima sam se i ja nalazila. Ona je 20. godište, rođena u Čačku. Rođena u Goračićima. Goračići su bili malo mesto Dragačevskog okruga, najveće selo od Dragačevskog okruga, da, rođena 1920. godine. Govorila je 7 Govorila je 8 jezika, živih jezika i 4 brtva, starolatinski, starogrčki, sanskritski i etrurski.
Bila je svetska klasa u tom. Bila je u ratu uhapšena. Jeste, rođena je u Guči, u Goračićima, da bi vrlo brzo sa svojim roditeljima otišla iz tog kraja, preselila se u Čačak. Imala je tada nepunih 3 meseci. Živeli su u Čačku, kao čudo naučnice, ona je zapravo i čudo od deteta. Sa 9 godina recituje 50 strofa na pamet. Čudo je od devojčeta iz Dragačeva, najboljeg đaka Čačanske gimnazije. Kao najbolji đak Čačanske gimnazije dobije stipendiju fonda Svetog Đorđa i dobije stipendiju Doma kraljice Marije, odlazi u Beograd kao najbolji đak. Tamo je, to su negde, tada otprilike ima 16-17 godina, to je otprilike neke 37. godine i tako dalje. To je vreme predratno, pred Drugi svetski rat. Upoznaje Lolu Ribara, ulazi u Skoj. Ne kažem da je njena zaljubljenost u Lolu Ribara bila presudna za Olgin ulazak u Skoj. To naglašavam zato što su posle nju i proglašavali levičarkom i udbašicom i tako dalje. Prosto to zbog toga govorim. Bila je bila prelepa. Iz polja i iznutra prelepa. A Lola je bio ovako zaista jedna harizmatična ličnost i njegova uloga, ja zaista mislim da Skoj ne bi ni bilo da nije bilo Lole. Koliko je on zapravo bio taj koji je okupljao omladinu u Skoj. Tito tu ništa ne bi mogao da uradi i tako dalje. Dobro, ulazi u Skoj, biva, iako je Lola imao svoju devojku tada, Slobodu Trajković, to je bila divna jedna ljubav i divna veza i 6. aprila porodice Ribar i Trajković 6. aprila, baš 1941. su napravile neki verenički ručak i tako dalje i to, ali šta se događa sa Slobodom Trajković, pošto su Nemci uhvatili pismo koje je Sloboda Trajković poslala Loli negde na slobodnu teritoriju. Kako su uhvatili to pismo, ostaje zagonetka, uglavnom, i onda su Nemci, pošto Sloboda nije htjela da kaže gde se prizna, gde se nalazi Lola, celu porodica Trajković odvedena je na Banjicu i streljena. Majka, otac, brat i Sloboda, prosto zbog toga. A šta se sa Lolom posle dogodilo, to najbolje znamo, on je nastradao u Glamočkom polju i tako dalje, što bi se reklo, najgore zlo koje komunizam tvrdi da leči nije gore od samog komunizma. A u stvari to je neko obrazovsko vreme, jer mislim da je u mojoj knjizi Tito je odgovoran za smrt Lole na Glamočkom polju i tako dalje, jer su svi posle toga i Petar Velebit, koji je bio inače u engleskoj službi, odmah odletao za Kairo, a pilot aviona nestao misteriozno, samo je Lola nastradao i tako dalje. Sad ne uzmemo tu, ja prosto mislim da je to bila ta priča. Sad šta se dogodilo sa Olgom posle Loline pogibije, u svakom slučaju nisam mogla tačno da utvrdim gde je pala u ruke Nemcima, hvataju je Nemci, Nemci su uhvatili, odvode na Banjicu, sa Banjice spašava Milan Nedić, u to vreme srpska majka koja se trudio, pokušavao da spasi što je moguće veći broj srpskih intelektualaca iz Nemačke ruke, da sad ne ulazimo u tu priču, ali znam da ga se i sama Olga kasnije iz Francuske na Nediće gledala sa blagonaklonošću. I Olga spašava iz Banjice i Olga odlazi u Zavod za prevaspitavanje omladine u Smederevskoj Palanci, za koji nisam ni znala da je postojao, dok nisam počela da radim na ovoj knjizi, gde su zapravo Nedićeva vlada, spašavajući mlade srpske intelektualce od Nemaca i tako dalje, pa ih je slala u taj zavod na prevaspitavanje. Tamo je bila i Olga, da bi kad je zavod ukinut, ona prebačena, internirana u Osnabrück.
logor u Nemačkoj, gde su bili zatočeni naši oficiri legalne kraljevske vojske, krem naše inteligencije, jer tu je bilo i podoficira, i advokata, i pesnika, i muzičara, i mislećih ljudi. Ona je bila prebačena tamo, taj aerodrom brutalno 1944. godine, kad već nije bilo nikakve svrhe ni potrebe, Englezi bombarduju i tu gine, ne znam, zaista jako puno naših oficira i nikad im dali brozom namerom ili zaboravnošću, nikad im kosti nisu ni pronađeni i to je jedna od naših zaista tragedija i strašno. Olga je uspela da se izađe i preživi Osnabrück, zahvaljujući kori od krompira koji je davao jedan zatvorenik, vraća se u Jugoslaviju, jedno vreme kod moje radi kao učiteljica u Srbobranu, da bi tada preko partije, jer to je bilo vreme, ili OZNE, bilo je nemoguće tada, je dobila posao spikera u Radio Zagrebu. Odlazi u Zagreb, sreće Bratoljuba Klajića, udaje se za njega, on je predavao dikciju na Zagrebačkom sveučilištu i radio sa glumcima, on piše kratke priče, Olga čita njegovu prozu, mlada je, puna patetike i tako dalje, i šta je znam, i padaju zaljubljene u drugo i u stvari udaje se za njega, to je njemu bio drugi brak, Bratoljub Klajić, ne znajući uopšte šta će biti njena naredna, neposredna sudbina, šta će se događati, ne znajući koliko će biti politički instrumentalizovano u celoj toj priči i koliko će biti iskorišćeno od strane i Bratoljuba Klajića za pisanje jednog njegovog, zapravo, koje važi kao njegovo autorsko delo, veliki rečnik stranih reči, koji izlazi 52. godine. Glavni proizvođač rečnika zapravo bila je Olga Luković-Pjanić, koja je bila mnogo superiornija i u filološkom znanju, poznavanju filologije, svega u odnosu na njega. Tako da je ona bila glavni proizvođač. U stvari tu sam ja prepoznala isti onaj model koji su imali Mileva i Einstein. Model koji vodi do stvaranja uspeha muškarca i potiskivanja uspeha žene. A onaj ko marketinški to koristi. Kad je ona shvatila, ona se udala za njega, ne znajući ni za Pjačevu NDH biografiju. Bratoljub Klajić, to zapravo nije njegovo pravo ime, on se zvao Adolf Holz, on je istočni Nemac i jedan od prvih članova uredba Hrvatskog ureda za hrvatski jezik pri NDH, osnovanog 1942. godine pri Hrvatskom ministarstvu bogoslovlja. On tu piše i korijenski rukopis i tako dalje, ali kad se udala za njega, ona nije znala tu njegovu NDH biografiju. Kako je vreme prolazilo, ona je željela bila da diplomira, pošto je upisala na Zagrebačkom sveučilištu, već je završavala studije klasične filologije latinskog i grčkog i tu negde 50-ih, da, ovo sam samo htjela da kažem, u tom periodu je vrlo važno, 52. godine izlazi ovaj rečnik, a 54. godine stupa na snagu, odnosno događa se onaj čuveni novosadski sporazum hrvatskih i srpskih lingvista, kad su zapravo Hrvati oteli, da ne kažem upotrebna reč od profesora Laze Kostića, oteli naš jezik. Jer od 54. godine taj sporazum gde su srpski lingvisti naivno naseli, mada sam čula reći onog našeg profesora Petrovića, lingviste, svaki lingvista koji se u to doba usprotivio srpski lingvista dobio je potiljak u glavu. U svakom slučaju, srpski lingvisti i Srbi se pridržavaju tog sporazuma, Hrvati su već tada počeli svoj jezik da zovu hrvatskim, književnim ili tako dalje, a srpska deca od 54. godine uče, u tu decu spadam i ja i kasnije, srpski jezik kao srpsko-hrvatski jezik. To je tako praktično, evo, zapravo taj rečnik je bio osnova toga što se dogodilo. U svakom slučaju, Olga, kad je shvatila tu borbu svetlosti tame u Zagrebu, kad je oko sebe, već su je proglasili za veliku Srpkinju, zato što se bavila poreklom svog naroda, srpskog naroda, slušala je oko sebe reči Srbe treba vratiti u Srbiju, najbolje da ih vratimo lađom bez lađara i tako. Kao što se radilo sa jasenovačkim žrtvama. Tako je.
I ona uz pomoć njene sestre rođene, Nataše, Nataša Luković je bila reprezentativac naše reprezentacije u odbojci kluba Partizan. To je vreme kad je predsjednik kluba Partizan Franjo Tuđman. To je to vreme. I ona je i kao trener i kao odbojkašica koja je osvajala mesta na mnogim takmičenjima i na olimpijadama, čini mi se da jeste. I ona je radila 2 godine u Francuskoj kao trener francuske državne reprezentacije. Imala je mogućnosti da Olgi pomogne i zapravo ona pomaže Olgi i Olga iz tog prostora Tame zagrebačkog, shvativši koliko je izmanipulisana i što je se dogodilo, koliko je živela u tim floskulama bratstva i jedinstva i te neke jugoslavenske jeresi, ona napušta taj prostor Tame i kreće dobrovoljnu emigraciju u Francusku. Zašto mrze Srbe? Pitanje koje me mučilo od rane mladosti. Izdavač Pešić i sinovi možete da nabavite preko prodavnice Svetlo. Kad je stigavši u Francusku, radi sve i svašta poslove i fizičke i po kućama i tako dalje. I vrlo je zanimljiva, smestila se prvo kod jedne porodice, čija je gazdarica francuskinja bila i poreklom iz Alzasa. Ovo ću sad da ispričam zato što je zgodno kasnije mnogo za ono što će se dogoditi. I ta francuskinja kod koje se Olga smestila kaže, gospođo, pa kaže, jer meni su nekad moji roditelji stari pričali da su Srbi nekad vladali Alzasom. Olga kaže, ja o tome ništa ne znam. Kasnije, kada se vratila u tu porodicu, posle proučavanja, posle svega onog što je došla i tako dalje, kad njime pričala, ali tada kaže, koliko me je tada bilo sramota i mene i mojih profesora, od kojih ništa nisam naučila i kakav je samo to bio jedan od uspeha berlinsko-nemačke škole koje smo učili i tako dalje. Ona je izuzetno vredna, što kaže pokojni Jovan Deretić, tu sam je unela i neka usmena svedočenja između ostalih i Jovanova, kaže, bila je vredna kao Pepeljuga, radila je non stop proučavala arhive, bavila se izvorima u Nacionalnoj biblioteci Francuske, napredovala u intelektualnom smislu, probijala se u tom intelektualnom miljeu Francuske, odskakala po svemu i po njenoj i duhovnoj i umnoj vertikali, dugačkoj od najdublje dubine do vrha najviše visine. Postaje i predaje u školi École des Mines, u francuskoj školi i tako dalje, malo po malo, da bi postala šef i direktor biblioteke, nacionalne biblioteke Francuske. Sad ovo hoću da kažem, pošto ima toliko insinuacija oko Olge i to, da je bila udbašica i radila za ovo, Olga, taj posao u biblioteci, nacionalnoj biblioteci Francuske, nikad ne bi dobila da je radila za udbašicu. Jel tako? To se naravno podrazumem. I šta se događa isto što je jako ključno u Parizu, početkom tih negde 60-ih, da, i već je ušla u 70-u, ona na Parijskoj jednoj ulici, bulevaru, pod jednim parijskim fenjerom, sreće jednog, vidi zapravo, pronalazi jednog ležećeg, izgladnelog, premorenog čoveka koji leži tu na Francuskoj ulici. Ona ga uzima, odnosi u bolnicu, neguje ga, preko 2 nedelje bio u bolnici i tako dalje i malo po malo zaljubljuje se u njega. To je zapravo Cvetko Pjanović, njen drugi suprug za koga se Olga udaje i koji je bio odigrao ključno mesto u njenom životu kao ključna figura, jer preko njega, pošto je Cvetko Pjanović bio oficir u štabu Draže Mihajlovića, pilot, pukovnik, i preko njega zapravo Olga saznaje kakva se antička tragedija dogodila sa Srbima tokom Drugog svjetskog rata i koja je zapravo uloga Broza, jer Cvetko je ipak mnogo više zna od nje. I Cvetko njoj postaje ta jedna suštinska inspiracija u životu i da bi od tada, udajući se za njega, od strane
matice od strane Jugoslavije, dobila takođe konotaciju da je velikosrpkinja, da je četnikinja, da je sve ono što su govorili za nju, da je udbašica, da je ovo, da je četnikinja i tako dalje. I tako da je ona ostala u toj imigraciji u Francuskoj, ostala je dugo je ostala. Cvetko je, sahranjuje i Cvetka i majku u Francuskoj i borići se dalje i radeći, uporno radeći. Ono što je bio jedan od njenih osnovnih ciljeva kad je došla u Francusku odmah, to je bilo da uradi doktorat. Upisuje doktorat kod čuvenog profesora etimologije, grčke etimologije Pjera Šantrena, inače jednog Latina i jezuita, ali vrlo moćnog u toj zapadnoj nauci. Želela je kod njega da upiše doktorat, dogovaraju se oko teme i izabrala je tema pravde kod Eskila i Sofokla u Grčkoj, jel? I na grčkom se pravda kaže dika. Olga zapravo dokazuje i ulazi u tu priču, radeći svoju doktorsku tezu, da dika uopšte nije grčka reč, nego praiskonska, srpska reč, još uvek i važeća i dalje upotrebi, je li tako? Diko moje, pa onda su moje. Prelepa reč. Prelepa reč. I to je jako zanimljivo, o tome sam pisala u knjizi, kako su tekle te njene pripreme za doktorat, suočavanja sa profesorom s kojim je morala često da se konsultuje, neka neslaganje i tada sa njim, kad je ona rekla, baš za jednu konkretnu reč krenula pažnju, da to ne može biti grčka reč, nego da je etrurska tuk se radilo, a isti koren kao i dik, čini mi se, kad mu je objašnjavala, i onda on u šoku, ne to, ali šta je vama gospođo, to ne može biti, u to vreme nije postojalo i nije bilo srpsko-hrvatskog jezika, i nije bilo. Kaže, da, nije profesor bilo, ali bilo je srpsko. Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. I to je jako zanimljivo, to sam baš opisala u knjizi kako je teklo to. U svakom slučaju ona kad je diplomirala, Pierre Chantren, taj čuveni profesor, je zapisao na njenom doktoratu: gospođo, ja se sa vama ne slažem, ali vam dajem titulu doktora grčke filologije jer ste zaslužili. I još je napisao: na bojnom polju vojnik, ako ima osjećaj časti, priznaje i poraz svom neprijatelju. Ja vam čestitam jer ste zaista ovaj vaš rad uložili mnogo napora, istrajnosti i hrabrosti. I to je zapravo moment kad se Olga suočava sa tom kontrolisanom zapadnom naukom, tada shvata, jel tako, koliko je ta važeća papsko-jezuitska dogma i tako dalje, koliko je važeća i koliko je jaka i koliko se zapravo istorija Slovena kontroliše, koliko je istorija Slovena i Srba u tami. To je taj bio moment. I ona kaže, psihološki, to je njoj bio i moment suočavanja. Kaže, suočavanja sa takozvanom civilizovanom Evropom, suočavanje jednog lica koje pokušava u okviru svojih mogućnosti da razgrne taj veo haosa na tom istorijom koji su najpre Grci i Rimljani, a posle tendenciozna nauka, jel tako, napravili stravičan jedan haos, namerno ili bez namera, ali očigledno namerno, i na koji način se suočava, eto, ta civilizovana onako sa jednim licem koji to pokušava, to je baš onako i psihološki bilo. Naravno, ona je dalje povukla se i taj zapravo doktorat i ta dika, ključna reč, bit će ključna reč njenog života, koja je usmerila u naučnici i u njena istraživanja naučne i tako dalje, i koja će dovesti do te grandiozne studije koje će se kasnije utisnuti od 700 strana, Srbi narod najstariji,
Ona je dosta, nema zemlje, ne postoji arhiva u Evropi koju ona nije obišla, ne postoji arhiv izvor u Americi, Kanadi koju ona nije obišla, gde se suočavala sa svim i svačim, gde je u jednoj biblioteci staroj u Njujorku, recimo, pronašla, tražeći srpske autore, pronašla zapisano hrvatska literatura. Da. Bioprotektori za sve vrste zračenja. www.pokretisvetlo.com 87. odlazi na veliku turneju po SAD-u i Kanadi. Da. I tu zapravo doživljava... Moždani udar, jel? Da, na aerodromu u Čikagu i to doživljava teški oblik moždanog udara, teški šlog. 2 nedelje je u komi. Američki lekari nisu ništa uspeli da urade i kažu ne mogu ništa da urade, nema nikakve nade ni šanse i najbolje da se vrati za Francusku. Olga se vraća za Francusku, tamo je priskoče u pomoć njena sestra Nataša i priskoče je jedna gospođa logoped. Sad ću, reći ću za logopeda, nego samo da ne zaboravim da kažem, sve to, Branko, sve to finansijski pomaže njen veliki, bliski naučni saradnik Salinas Price. To je onaj meksički naučnik koji je trazio Troju, gde dolaze Troje. On je neverovatno, jako je bio, blisko je sarađivao sa Olgom, izuzetno je cenio, poštovo, uvažavao, fasciniran i tako dalje, tako da je sve on to isfinansirao. U Francuskoj, pošto je Olga nije uopšte bilo nepoznato lice u francuskom intelektualnom miljeu, preko jednog teksta koji se pojavio u Marie Claire-u časopisu, saznaje se da je Olga ima problem, da se šlogirala i tako, javlja se jedna gospođa, čuveni francuski logoped Claude Richard, koja da bi pomogla Olgi da progovori, da se stabilizuje zdravstveno, uči srpski. Olga je inače bila izuzetno i muzički obrazovana i tako dalje. Tako da ova logoped Claude Richard uz pomoć njenog naučenog srpskog jezika, uz pomoć muzike i uz pomoć naravno Nataše, sestre, maksimalno radi da Olgi pomogne. Nažalost, stiglo se dotle da je samo ona praktično zaboravila sve svoje jezike i tek je možda uspela da sriče po koju srpsku reč. I tako zanemela, izmučena, puštena je u zemlju. Tek tada je puštena u zemlju, praktično, vraća se 98. Prvo izdanje njene knjige 90. godine, Srbi narod najstariji, radi izdavačke kuće Dosije, a drugo izdanje 92. godine radi izdavačke kuće Miroslav, Srbi narod najstariji. I otišla je, kako da kažem, otišla je nepoštovana, krajnje nepoštovana. Na isti način umrla je 98. godine, preselila se u nebesku Srbiju, naša divna Olga. Na isti način nepoštovana i tiho, bez učešća države. Na isti način kako se Milunka Savić borila sa puškom za svoj narod do poslednjeg daha, tako se Olga Luković-Pijanović borila knjigom za svoj narod do poslednjeg dana. Borila se knjigom, a inače je poznato da smo mi nekad bili narod knjige. Ne znam da to znaš. Sad je važno to, ovo pitanje borbe knjigom. Znači, Srbi su ratnički narod, slobodarski narod, ali ajmo ono što se gotovo zanemaruje. A to je ta borba znanjem, knjigom, prosvećenošću. Šta nam se događa? Otimaju, menjaju nam samosvest. Naše gazde i gospodari menjaju nam samosvest. Hoće da ne znamo, da zaboravimo, da izgubimo samosvest, da smo svoji na svome oduvek. Da živimo u svojoj zemlji otaca,
u otadžbini svojoj, i da se Da tu nam je tu nismo korenje. zatekli slučajno, i da se tu nismo zatekli slučajno kao neki Amerikanci ili Hrvati ili neka obrazovana nemačka, britanska, francuska nacija obrazovana u 18. i 19. veku. Znači, mi smo tu oduvek. To hoće da nam uguše. Propadamo drastično i kulturno i državno. Mi smo propadali pod turskom okupacijom, propadali smo pod komunističkom okupacijom, propadamo i sada. Menjaju nam samosvest, ukidaju ćirilicu, menjaju nam narodnu melodiju, sakrivaju gusle i našu epiku, podmeću nam engleski jezik. Sve hoće da urade da bi nam dokazali da nismo svoji na svome i da nismo autohtoni ovde i da nismo blizu iskona. Šta se događa? Još Olga, znači preko nauke nam otimaju sve. Olga je još bila u Francuskoj upoznala je lično neke francuske naučnike u vreme kad je radila svoj doktorat, čuvene francuske etruskologe koji su debelo bili plaćeni od strane Šiptara, Albanaca da rade na projektima dokazivanje toga da su Albanci Etrusci, da su Iliri i tako dalje i tako dalje. Branko, ja 96. godine, kad sam u Francuskoj radila intervju sa albanskim piscem Ismailom Kadara, čuveni pisac i mada više ideolog nego pisac, ali da čuvani pisac, on je tada živio u Francuskoj, on je tada tvrdio da su Albanci prvi prisutni ovde na Balkanu zapravo i da su Sloveni kad su se doselili, mi kad smo se doselili, da smo tu zapravo zatekli Albance, Šiptare, koje su to podmetanje. I to se radilo uveliko, znači preko nauke. A šta kaže Olga i zašto je to važno? Ona, kad se zaboravila sam što je vrlo važno kao dokument i svedočanstvo, Olga nije samo bila okupirana, razmišljala o prošlošću svog naroda, razmišljala je o budućnosti, molila je, kumila, obraćala se Srpskoj akademiji nauka, da se formira jedan institut za srpski jezik u kome bi radili mladi naučnici, etnolozi, filolozi, istoričari i tako dalje, i da bi to zapravo bio taj jedan hram koji, kako je ona to govorila, nama ne trebaju ni rakete, ni bombe ove razne, ni nuklearke, sad spominjem nuklearke. Nama je potrebno da mi podignemo jedan hram novi koji će se zvati institut, i to će biti naš najveći hram, jer Srbi bi, da nemaju ovako nazadnu vlast, mogli mnogo da urade za opšte dobro. I tako da je kumila, molila i poslala je jedno pismo posredstvom Milića od Mačve, posle Matije Bećkovića. Matija Bećković tada postao član Akademije nauka, napisala to jedno pismo gde je dala čitav jedan, čak je dala i program tog instituta sa osnovnim akcentima, oblastima na kojima bi trebalo da se radi, i zamolila ga da to preda Srpskoj akademiji nauka sa željom da stvarno nešto pomogne i da dođe u svoju zemlju i da bude korisna svom narodu. Jer to što je ona uradila kao pojedinac ipak mora da se radi i tamo gde se govori srpski jezik u svojoj zemlji i tako dalje. I to pismo je Milić od Mačve, piše u svojoj knjizi, je predao Matiji Bećkoviću sa molbom da ga preda Srpskoj akademiji nauka. Milić u svojoj knjizi ne zna epilog predaje tog pisma, kako je reagovala Srpska akademija nauka, ne zna ništa to. I ja sam, dok sam pisala ovu knjigu, potražila Matiju Bećkovića i da ga pitam za tu povratnu informaciju. Šta je uradio sa tim, da. I rekao mi da je to pismo predao Pavlu Iviću i da je to pismo verovatno završilo u nekoj od fioka.
Očigledno je da akademija ne zainteresuje, ni danas. I da sa takvom ozbiljnošću, sa kakvom je Olga pisala to pismo, sa programom, sa ovim... Sa takvog naučnika, svetskog. Sa takvog naučnika i to, tako da je... A što ona kaže, ili ovo, kad čujemo ovde, kad čujemo ovo svetanje ili lupetanje ili šta znam, one neke vulgarne priče o velikoj Srbiji ili šta je, znam i znaš spominju, da ne spominju imena Karlovac, Cikica i ono, da. U tom pismu Srpskoj akademiji nauka Olga kaže ovako, kaže, ja sam naučnik i nisam velikosrpkinja, jer nije velika Srbija ono što se danas obično misli. Velika Srbija po ozbiljnoj nauci, po Herodotu, prostire se od Egejskog do Baltičkog mora. Ali, u današnje vreme, kad imamo toliko ponevčenih Srba, poustrojanjenih, poengleženih, pofrancuženih, poarnaučenih, po italijanih, stvarno bi bilo besmisleno o tome govoriti. Od celog tog prostranstva ostala su nam dva jezgra, kaže Olga. To je jedno jezgro gore na severu, ono što mi želimo Lužičke Srbije, severno to jezgro okruženo Germanskim morem, i drugo jezgro, ovdje smo mi i naše Kosovo, okruženo Brežnjom. Ako se mi ne budemo, to naše jezgro mi samo možemo da odbranimo naukom i naučno. Na isti način kako nam ta zapadna nauka i te zadnje gaste strategijski naučno otimaju i dokazuju da nismo, to mi treba da uradimo. A imamo ogromno leksičko blago, ogromne dokaze. Ovo, brate, što je Olga uradila, to nije uradila cela Srpska akademija za grozovsko vreme. Pa samo građu koju je prikupila, samo građu... A šta je ništa ni danas nije uradila? Ništa ni do danas nije uradila. Ja ne znam zašto je ona potpuno potisnuta, kažu tu neki ljudi za koje ne mogu da kažem da nisu kao patrioti, kao još nije došlo vreme za ovu. Ma glupost. Ja ih zovem estradne patriote. To su oni. Kako si ti došla baš do toga da želiš da pišeš ovu knjigu? Pa ja sam pre par godina dobila sam jednu plaketu Blagodari Olga Luković-Pijanović od jednog društva iz Niša za proučavanje drevne istorije Srba. Srbona se zove to društvo. I za neku moju posebnu spisateljsku aktivnost dobila sam tu plaketu. I to bio neki povod samo. Razlog je ovaj što propadamo i što moramo da stanemo na taj neki, kako bih rekao, oligijanski put. Moramo da siđemo sa ovog bespuća i da stanemo na pravi put. I onda sam tragala i natjela sam se i tada sam već u glavi odlučila da napišem tu knjigu, ne znajući uopšte koliko to uopšte neće biti lak posao. Kad sam se latila tog posla, shvatila sam da je mnogo teško s obzirom na izvore. Olga nije imala potomaka, nema potomaka, a mnoga pisma i prepiska za koje sam znala da li Olgina sa Milićem od Mačve, da li Olgina sa profesorom Reljom Novakovićem i sve to za čega se dragla je zapravo negde u fiokama Udbe. Ja sam pokušala da dođem do tih pisama, nažalost nisam uspela, mislim da bi tada ova knjiga bila mnogo kompletnija, ali nezavisno i od toga... Ovo je prvi korak. Ovo je prvi korak, verujem da će... A šta misliš, gde je dokumentacija? U Udbi, u fiokama Udbe, u državnoj bezbednosti. Ima dokaza, o tome govori i dokazuje Milić od Mačve, koji piše o tome koliko mu je Udba pisano pokrala, o tome svedoči, sve sam to opisala. To su pisma, da li ima još rukopisa? Pa vidi, Vesna Pešić, izdavač Vesna Pešić, preko čije izdavačke kuće je išla uplata finansijske pomoći Olgi Luković-Pijanović i Ranki Kujić, koji je uplaćivao Salinas Price, ovaj meksički dan. I kada je posle Olgine smrti Salinas Price došao tu, pokazivanju Vesne Pešić, oni su razgovarali i o toj nekoj Olginoj ostavštini, jer je već ranije bio neki dogovor da Olga ostavi njemu i svoju biblioteku i tako neke pare. Šta se dogodilo sa tom zaostavštinom, ne zna se.
Jedna od bliskih saradnika, potpuno nepoznata srpskim narodima, Olgina, bila je i Ružica Borisavljević, ne znam da se čuo za nju, ja sam prvi put saznala na našu sramotu i nesreću, koja je također bila filolog, koji su komunisti celu porodicu, nju, njenu rođenu sestru, prelepe, manekini se bilo u Rimu, ali filolozi obrazovane, proterali. Ružica je bila osnivač zajedno sa Slobodanom Jovanovićem Srpskog kulturnog kluba 35. godine. I pošto sam ta priča do koje sam došla o Ružici Borisavljević, koja je također proganjala UDBA i to ona je živala na raznim mestima Švajcarskoj i to bila bliska Olgina saradnica, o čemu ja pišem u okviru poglavlja Olgine saradnje sa nekim našim naučnim radnicima i stranim. Recimo, isto je proganjala UDBA i znam da je se došlo dotle da su je podmetnuli, živeći u Švajcarskoj, da su je podmetnuli neku minu, nešto, u stvari kvar su napravili u liftu kojim se ona vozila i da se sruši, polomila je kičmu, ostalo živa, ali je polomila kičmu i tako strašna priča. A ona je inače bila jedan klasan filolog, ona se bavila drevnom našom azbukom, zapravo bavila se tom duhovnom dimenzijom srpskog jezika, utvrđujući i dokazujući da svako naše slovo zapravo ima svoju duhovnu dimenziju i tako dalje. Tako da je Olga s njom jako puno sarađivala i ne znam, strašno, ja mislim da bez ovoga, da bismo negdje stigli, Branko, da bismo sišli iz ovog bespuća, iz ovog ja ne znam da li... Propasti, opšte propasti. Nacionalno. Mi moramo... Da se vratimo... Tako, mi moramo da bi došli do spoznaje toga da, što bi Sveti Sava rekao, ako čitaš Zakon o pravilo, značiš ko si. Mi u stvari, Srbi uopšte ne znaju ko su. Srbi su stari civilizacijski narod. Sa najmanje 5000 godina starim srpskim jezikom, isto toliko i našim opankom, kako ona to govorila. I star civilizacijski narod, o čemu Srbi nemaju svesti, da bi došli do svesti o tome, do te samospoznaje, mi moramo da krenemo sa rekonstrukcijom te lažne naše istorije i lažne istorije, a u toj rekonstrukciji istorije kao naučnog procesa po meni je jedan od primarnih izvora, istorijskih izvora je svakako jezik. Jedan od primar, ne samo jezik, ali primar, jer ako je jezik zapisničar pravremena, onda je to zaista. I šta je u krajnjoj liniji jedan narod? I narod je jezik. Da li ima neki institut ovdje ili... Nema neki institut, ja sam sad imala promociju, krenula sam u promociju sa knjigom po Dragačevu, njen rodni kraj, pre neki dan sam imala za početak u Milanovcu, a plan je da idem i u Čačak i u Guču, to je mesto rođenja zapravo Goračića, jel? Koliko ja znam, ništa nema plaketa, nema ulica, nema spomenik, ništa, koliko ja znam, ništa. I ko je nama sad kriv za to? Hrvati, Šiptari, Amerikanci, mi smo sami krivi. Sami, prevasno. Znači ovo je sada jedan iskorak tvoj, zajednički, dragi prijatelji, da, evo i ovom emisijom podržimo tvoj rad, da podržimo te tvoje tribine i da jednostavno, evo vi koji ste iz Guče, evo privatnici Čačka. Gospodo, Čačak je grad privatnika. Guča ima to sve što ima svoje. Pa što se u Dragačevu čitavom tom nekoliko privatnika ne bi udružilo i napravilo fond Olge? Ja sam 1992. po smrti Borislava Pekića napravio fond Borislava Pekića. I on i danas živi. Evo ideje, mi će ga i da promovišemo. Hajde vi iz Dragačeva da napravite fond najumnije žene Dragačeva. Ne samo Dragačeva, srpske, ali iz njihove. I svetske, ali iz njihovog. Ako nisi u Dragačevu dokazan, nisi nigde. Ja ne znam zašto, Branko, si ti primetio, zašto u ovoj politici, ako ovo može se zove politika, ovo što imamo na sceni... Svinjarija. Ne, ali ti uopšte imaš da pronađeš ljude koji su došli sa određenog lokala, nije važno, da li iz Čačka, da li iz Kuršumlije i tako dalje,
i koji se ovde bore za taj svoj region. Ja ne znam, tu toliko malo ima primjera. Ne, to je sve postavljeno, centralizovano i gubljenje vremena. Znači, evo, možemo li odavde ti i ja da poručimo, ako se slažeš, ideja. Da. Ja ću razgovarati sa nekoliko mojih prijatelja, privatnika, da pokrenemo, imamo one iz Čačka naše, da vidimo ko je iz TV Svetla, iz Čačka, Guče, uopšte iz Dragačeva. Znači, ajde Dragačevci, da li postoji mogućnost da se osnuje fond Olge Luković-Pjanović? Evo ti podržavaš li ga? Kako da ne? Ti si glavni promoter da ovu knjigu umnožimo, kako da ljudi čitaju. Ja lem što je bila Dragačevka, ona je stvarno bila i svetska. Ja Olgu kao filologa, naučnika, ozbiljnog naučnika, za koje nauka nije bila neozbiljna igra i u njenoj nauci uopšte nema pogodbenih rečenica. I ona je, ja je osjećam kao ono što je Tesla bio u struji. Na nivou filologije i jezika, to je bila Olga. Srpski Tesla u filologiji. Tako je. Koliko jezika govorila? 12. Molim vas, Dragačevci, prijatelji, kumovi, rođaci, poslovni partneri, krećemo sa ovom knjigom Dragoslave Koprivica, idejom da se formira udruženje koje će jednostavno odati jednu veliku počast na nivou nauke, kulture, za opstanak jednog velikog imena, jer ako to ime izgubimo, izgubili smo sami sebe. Dragoslava, puno ti hvala. Hvala tebi. Jel ima nešto što još hoćeš da... Pa o njoj može mnogo se pričati, toliko slojevite je bila, ali ovo što si rekao, poslednji ovaj apel, ovo je to već velika stvar. Da krenem od nečega, ovo što si apelovao na Čačane, ne znam, na koga... Dragačevce. Na njih. Na Dragačevce, da zaista nešto, da li neka plaketa, da neki spomenik, neki legat, nešto, zaista, nešto moramo... Udruženje da se napravi. Tako je, jer mi moramo, Srbi mora da se vrate svom dubokom sećenju i zapravo uspoznaju ko su, da bi mogli da idu napred. A ona je stvarno bila naš biser, ta žena svetica i mučenica za srpski jezik. Čudo od naučnice, kao što je srpski jezik čudo. Jeste, puno ti hvala. Izvini, samo, kad ja tebe pitam, Branko, kad se pitamo ko smo, zar to nije kosmos? Da. Mi smo raspevana, duhovna, kosmička energija, za razliku od Zapada koji je potpuno jedan čelik. Možemo li na proleće da ponovimo emisiju? Možemo, sa zadovoljstvom. Da vidimo šta smo radili. Kako je? Idemo na promociju ovu i evo za sve vas iz rasejanja koji ste iz Dragačeva, da ne kažem ko osjeća ovu kulturnu, naučnu frekvenciju. Neka se javi, mi ćemo vas povezati sa tobom, može, i sa ljudima sa terena dole iz Dragačeva, da pokušamo da jednu ideju pretvorimo u nešto što je naša nacionalna obaveza prema ovoj kulturnoj, naučnoj našoj heroini. Puno ti hvala. Hvala. Dragi prijatelji, hvala što nas gledate TV Svetlo Srbije. Prijatno.